Jasno, glasno. Dobro. Da li slušaš radio? Slušam. Kada najviše slušaš? U kom dobu dana? Kada budu zvezde grandi. A televiziju? Isto. Nekad više gledam televizor neg radio. Više slušam televizor neg radio. Jer nekad i gledam DVD, znaš to. A da li si upoznat da će televizija Lotel početi sa emitovanjem programa početkom aprila na 63. kanalu? Naša loznička televizija. Šta? Jesi upoznat da će početi sa emitovanjem programa Lotel televizija? Nisam. A šta bi voleo da gledaš? Kakve emisije? Kog tipa? Zvezda Grandov. Dobro, hvala ti.